Ćao svima, ja sam Darko i gledate novu epizodu na kanalu Dum Dum. Kao što i sam naslov kaže, danas ćemo da testiramo neke improvizovane pancire, odnosno improvizovane tako, balističke ploče, ali neka bude pancire, koji će, ja se nadam, da uspjeti da zaštite od puščanih kalibara. Sami znate da smo radili epizodu gdje smo predstavljali ranac pun knjiga koji su jednostavno, obučite ga napred, pun knjiga, pun papira i to sve zaustavlja sve pištoljski i revolverske kalibre i sačmu. Ali naravno problem je sa puščanim kalibrima. Pre nego što nastavim sa epizodom i o tome šta mi zaista ovdje danas imamo, znate, evo, još jednom da vam kažem da možete podržiti Dum Dum kanal tako što ćete igrati igru World of Warships. World of Warships je masivna online multiplayer igra. Sada možete da igrate pored brodova i podmornice. Znači možete da radite podmorničko ratovanje. Samo je za PC, odnosno samo je za desktop računar. U svakom slučaju, ukoliko iskoristite link u opisu ovog videa, direktno pomažete rad Dum Dum kanala kako bi nastali naravno da snimamo, da donosimo ovakve zanimljive epizode. Sve što treba da uradite, da kliknete na link, da napravite nov profil i odigrate svega par partija, vrlo je, dovoljno je i to, ali naravno zasviđat će vam se igrica i igrat ćete i dalje, ja sam siguran. Ukoliko iskoristite taj link ispod videa, dobit ćete premium brod, još jedan brod, puno in-game kredita, 7 dana premium naloga i puno, puno toga. Pogledajte, imate u opisu videa šta sve dobijate i kao što vam kažem, klikom na taj link podržavate rad Dum Dum kanala, svega odigraš i par partija. Vama ne znači vjerojatno ništa tih pola sata, a nama znači puno. U svakom slučaju da nastavimo mi sa današnjim videom. Ono što sam napomenuo u tom videu kad smo radili onaj ranac pun knjiga je da mi pošaljete, da osmislite na neki vaš način i da mi pošaljete neke pancire, improvizovane kućne pancire koji će da budu efikasni protiv puščanih kalibara. Zaista je stiglo desetak pancira koji nisu zadovoljavali nikakve standarde. Ja sam rekao da on mora da bude lagan, da on ne bude teži od 5-6 kg, da je i to već teško, ali da ne bude teži od 5-6 kg, da bude kompaktan, da može da se nosi, da ne bude nešto ovoliko. Znači, slali ste mi svašta, slali ste mi i papire koji su bili ovolike debljine. Slali ste mi u neku epoksidnu smolu, razno kamenje zalepljeno jedno za drugo, to je bilo teško po 15-20 kg, to je nemoguće da se nosi. Slali ste mi naravno i AR-500 ploče, kao ja ovdje, to jest jedna je stigla, koji ja ovdje pucam na strelištu. AR-15 je ok, svi znamo da on zaustavlja puščane kalibre, međutim, pre svega, težak je. A drugo, kad udari metak u AR-15, nema nikakve apsorpcije. Metak se pukne na sve strane. Ovako jedna traka, duct tape ovaj kojim sam ja zalepio ovaj pancir, pričat ću njemu malo kasnije, nije dovoljan. Onaj spalling, kako se kaže na engleskom, odnosno opiljci od metka, lete na sve strane i bukvalno vas zakolju ovdje. Tako da džabe nosite AR-15 čelik kada nemate zaštitu od tog, od tih... kako da kažem, delova, odnosno fragmenata zrna. U svakom slučaju, slali ste, šta je bilo još jedno? Da, slali ste aluminijumske ploče, otprilike ovolike debljine, pa između aluminijumskih ploča stiropor. To ne može da zadrži ni pištoljski metak, a kamoli puščani. Jedini koji sam ja uspeo, znači od otprilike desetak pristiglih, jedino sam uspeo da izaberem ovaj, koji je unutra mešavina starih novina i nekih gvozdenih figura. Tako je napravio čovjek, gvozdene figure poređene jedna do druge i novine. I ovo je teško otprilike jedno 3 kg, što nije puno i može da se nosi. Vidjet ćemo, prvo ćemo da pucamo njega, da vidimo da li će on da zaustavi puščane kalibre, a onda ćemo da pucamo jedan improvizovani pancir koji sam ja napravio. Ovo je, evo vidite upravo na ekranu, proces izrade, da vam i objasnim. Prvo sam izlio gipsanu ploču, naravno u ramu, otprilike negde oko 2,5 i nešto kilograma gipsa. Zatim preko toga vidite ide debeli sloj gume. Preko gume 4 pločice, znači u redu 2, 2 i po 4 na dole. Pločice, ove kako se zove, za kupatilo naravno, koje su zalepljene silikonom i to bi trebalo.
I naravno, preko, kao što možete vidite, oblepljeno onom američkom trakom. Malo je veće, ali otprilike štiti dobar deo tela. U svakom slučaju, šta bi tu trebalo da se desi? Trebalo bi da te pločice zaustave pučano zrno, odnosno da mu skinu košuljicu i da ostane samo ono olovo koje će da se već, ja se nadam, zaustavi u tim pločicama, ako ne u pločicama, već u ovom gipsu. Ovo sa strane oblepljeno mu daje neku čvrstinu da prilikom pogotka, pošto ćemo gađamo više puta, da se ne raspadne, da tu ostane u samom materijalu. Naravno, slali ste mi da, dobio sam jednu mermernu ploču koja je ovolike debljine, teška je bila 27 kg, ne, 37, zaboravio sam već, merio sam je. Naravno da će ta mermerna ploča da zaustavi zrno, ali u svakom slučaju, kažem još jedan, ali je mnogo teška. I ono šta je bitno je da napravite neki improvizovani pancir od materijala koji su vam dostupni odmah tu, kad vam zatreba. Mermer vam nije dostupan odmah tu, mora da naručujete, da se seče, da vam dođe. Kao isto i AR500 čelik. Možete da izgledate gumu oko AR500 čelika, ali gde naći AR500 čelik? Pa ako ga nađete, se on iseče, naruči, dok dođe, proces traje. Ovo, kažem ovako, što je napravio ovaj čovjek sa novinama i metalnim figuricama, to imate kod kuće, ili ovako pločice koje možete kupiti u prvoj prodavnici i gips i izlepiti to i probati da vidimo da li taj improvizovani pancir zaustavlja pučane metke. Ovo ne znam koliko je koštalo, ovo je mene koštalo, pločice sam imao, silikon i traka i gips, otprilike negde oko 500-600 dinara me je koštao ovaj improvizovani pancir, što bi reklo negde oko 7 evra, ajde neka bude zajedno sa pločicama, ali to je možda preterivanje. U svakom slučaju, pucat ćemo prvo 556 NATO, odnosno 223, pucamo FMJ zrno, naravno vojno koji se i koristi u vojne svrhe, i pucamo FMJ zrno 762-39 kao za Kalašnjikovo, u svom slučaju iz papovke, iz duže cevi, tako da bi ima i malo veću brzinu. U svakom slučaju, ukoliko zaustavi ovo, pređi ćemo na 79-30-06, ali ajmo prvo da vidimo da li će da ova dva improvizovana pancira zaustave ove, kako da kažem, srednje kalibre. Ajmo prvo ovaj što je poslao gledalac, da njega istestiramo, što je zadovoljio neke standarde. 223, odnosno 556 NATO, FMJ zrno. Ajmo da pogledamo. Na usporenom kadru se apsolutno ništa nije videlo, zato ga nisam ni pustao. Evo ga pogodak ovde. Imamo prolaz, vidite ovde, ovo je svež blok betona, evo ovde olovo, ali kao da je zrno tu, da nije izašlo, nego je udarilo ovde, ali imamo prolaz. Ajmo sada da probamo, ali nije baš skroz prolaz, nešto između. Udario je u svakom slučaju, evo ovde u betonski blok, ali ga nije ni oštetio, zato se ništa nije ni videlo na uspornom snimku. Ajmo 762-39, isto gađamo tu negde gde je najdeblje ovo, pa da vidimo. 762-39 iz papovke, gađamo isto mesto. Ajmo da pogledamo. Kao što ste i vidjeli verovatno na uspornom snimku, pogodak tu, a imamo izlaz ovde, evo ga. I fragmenti ovde. Zrno se raspalo, udarilo je verovatno neku metalnu figuricu, raspalo se, ali je najveći deo izašao tu i imamo evo ovde udarac, tu i tu. Ipak je jak betonski blok, ali to je dovoljno za neki smrtni ishod. Nažalost, to je ovde gde je najdeblje. Baš mi je krivo što ovaj improvizovani pancir se nadu da će ovako nešto da uspe da zadrži. Ajmo da probamo onaj što sam napravio ja. E, da pređemo sada na onaj što sam ja napravio od pločica, gume i gipsa. 223, odnosno 556 NATO FMJ. Ajmo da vidimo. Imamo odličan pogodak. Evo ovde. 223,
Ovo sam zalepio da ne bi slučajno pao. I nemamo prolaz. 2-2-3 je zadržan. Evo, kao što možete da vidite, evo sa druge strane, nemamo prolaz. Haha! Znači, našli smo štićenje od 2-2-3. Naravno da su pločice malo polomile, to je i njihova i uloga. Znači, zadržali smo 2-2-3. Prijatno sam iznenađen. Ajmo 7-62, 39. 7-62, 39. Protiv ovog improvizovanog od pločica, gipsa. Ovo već ozbiljnije. Ajmo da pogledamo. Imamo odličan pogodak. Lomljanje pločica. Nemamo prolaz. Nemamo oznaku olova. Ali ovo se sve razmrljavilo. Evo parče košuljice. Se nadam da vidite. Imamo olovo ovde u gipsu, raspadnuto olovo. Da li je to prolaz ili ne? Ne znam da li vidite. Ima ovde parčiće olova u gipsu. Evo. Za svaki slučaj, sada ću da opalim jedan ovde, gde je i dalje tvrdo i dobro. Da uhvatimo samo. Opalit ćemo još jedan ovde, pa da vidimo. Ajmo probamo ponovo, pošto malo pre nisam bio siguran da li je ono bio prolaz. Ajmo jedan niže. Ima malo problema sa ovom papovkom. Neće baš da funkcioniše. Ovo je nova. Mislim da imamo. Ajde pogledam. Evo ovde da vidimo. Ipak nemamo prolaze. Evo. Tu i tu. Vidite tačno gde je udarilo, ali nemamo prolaz. Znači, nemamo prolaz. Ovo dole ipak nije bio prolaz, samo je bilo pocepano od siline udarca, ali nemamo prolaz. Ovdje imamo još uvijek čiste pločice, to jest čitave, ovde su već pukle. I ovde je pukla, ali ovde imamo još uvek, ova je cela. Da, ovo je ovde cela. Ajmo da probamo 7-9 Mauser. Da vidimo njega. Sada ću da probam i 7-9 Mauser. Gađamo onaj deo što sam obeležio, tu pločice nisu pukle, ali ipak ovo je dobro za 3-4 pucnja i to je to. Za sada je zadržao 7-62-39. Zato uzimamo 7-9 Mauser. U onaj onda gore deo koji nije pukao. Nadam se da ću uspeti, ne znam na ovoj blizini gde nosi. Odličan pogodak. Ajmo da pogledamo. Imamo dobar pogodak. Vidim već iza. Apsolutno imamo pogodak, čak imamo i malo ovde skinu materijal sa ovog bloka. Gledajte. Znači, užas. Da ne pravimo ovde sada, evo, vidite i ovde gde je prošao kroz ploču, kroz, pardon, gumu ovu debelu, prošao je naravno. E, ovo je ovde negde. Ovo je neki 7-62-39 ovde unutra zaustavljen. Verovatno ovaj gore što je pogođen. Ili dole, nebitno. Eto, vidite da je zaustavio, da je unutra, da nije prošao. Ali 7-9 je razneo sve.
da ne pravim više ovdje đubre, u svakom slučaju vidjeli ste. Evo, mislim da je, evo je košuljica 7.9. Čak nije ni košuljicu skinuo, ovaj prvi sloj. Šta da radimo? To je. Evo na kraju videa šta mogu da kažem. Uticicu mi razočarenje, zadovoljstvo 50-50. Zašto to kažem? Zato što ovaj što sam napravio u kućnoj radinosti, zadržao je 2.237.6 2x39. Najkorišćenije puščane kalibre u modernom ratovanju. Tako da je ovo dobra zaštita od njih. Međutim, već posle toga 7.9 Mauser ili, na primjer, vjerojatno 30.06 ili tome nešto slično, nije hteo da zadrži, zato što jednostavno, šta da radimo, 7.9 već nije zadržao, da do 30.06 nismo ni probali, zbog tog drugog dela nisam zadovoljen. U svakom slučaju, može u kućnoj radinosti od nekih priručnih materijala koji su vam dohvat ruke, vrlo brzo se napravi jedan pancir, odnosno ploča koja će da zadrži 2.23 i 7.62x39. To je bilo sve u današnjoj epizodi na kanalu Dum Dum. Ukoliko volite, gledate naše videe, možete novčano nas podržiti preko PayPal i Patreon kako bi nastavili da snijemo. Također, prijavite se na naš kanal na YouTube, podelite to video na društvenim mrežama sa svojim prijateljima, a mi se sa nekom novom epizodom vidimo sljedeći put.